И Иван Еленković, sada već izvršni direktor Beogradskog trkačkog kluba. Ivan, izvoli. Hvala. Ja ću sad samo nadovezati na čitavu ovu priču. Jednostavno počet ću od trendova trčanja u svetu. Se svet jako, kao što je Radokin rekao, svet se jako, jako brzo menja. Pa se menjaju sad i trendovi trčanja. Životni, sve je u svetu više ljudi koji su neaktivni, koji su gojazni, ali sa druge strane, govorimo sad o zapadnom svetu, sve je više ljudi koji se bave trčanjem i koji su jako aktivni. Znači tu se pravi neki jaz između te dve grupacije. Ono što je naša cilj jeste da nekako u našem društvu da imamo što više ljudi na ovoj strani, aktivnih ljudi. I sve te tendencije koje se dešavaju u svetu, mi malo, mogu da kažem, malo kasnimo za Amerikom, za Evropom, ali sve to nekako dolazi kod nas i to će da se prelije. I jednostavno bit će sve više ljudi koji će biti zainteresovani za trčanje, koji žele da krenu da se bave trčanjem i mi moramo jednostavno da budemo spremni da ih prihvatimo, da ih uvedemo u svet trčanja na jedan bezbedan način, na jedan uspešan način i da ih zadržimo jednostavno u tom svetu trčanja i da ih zadržimo u tom načinu života. Trenutno stanje kod nas je tako da jednostavno mi dobijemo jako puno informacija sa zapada, javljaju se neke naše inicijative po našim gradovima. Forma organizacije rekreativnog trčanja jesu pojedinci koji sami trče, jesu grupe za trčanje, to je taj crew, kao running crew, to su trkačke grupe, to su klubovi. Onda imamo trenere koji sami rade sa trkačima i imamo nešto što je jako, jako zanimljivo, to se ne dešava kod nas, ali u zemljama u okruženju koji su malo par godina onako ispred nas, na primjer u Hrvatskoj, sportski brendovi organizuju svoje škole trčanja, jer su prepoznali svoj interes da jednostavno postoji veći broj trkača, samim tim prepoznali svoj veći ekonomski interes jer će imati veći broj potrošača. I tako da razni brendovi sad organizuju te škole koje su jako uspešne, koje generišu jako velike broj ljudi i ubacuju ih u taj sistem. To je neka stvar koju bi u stvari trebalo klubovi da rade. I sad veki na početku govorim malo o kapacitetu klubova. I mislim da su za ovaj naš pokret, za ovu čitavu našu priču, klubovi jako bitni kao neka osnovna jedinica iz koje se u stvari deluje prema ljudima. I postoje neka tri neka stuba na kojima klubovi treba da funkcionišu kako bi mogli da budu uspešni. Prva stvar jeste taj stručni deo, to jest trener, ajde da kažem da se izrazim tako, staramo trenerski kadar. Da bi jedan sam klub mogao da funkcioniše i da proizvede sve ovo što hoćemo, ovaj cilj od 200.000, mislim mi moramo da pripremimo te ljude da 20.000, jednog. Mi moramo da pripremimo sve te ljude, tako da nam je prvo su nam za to potrebni stručni treneri. Znači treneri koji nisu samo atletski treneri, koji ne razumeju uopšte filozofiju rekreacije, koji ne umeju da rade sa rekreativcima, ali čak nisu ni dovoljni treneri koji su samo u fitnessu, koji možda nemaju osjećaj, nikad nisu trčali trke, ne znaju šta to znači. Jednostavno, potrebno je edukovati jednu novu generaciju trenera koji će razumeti uopšte filozofiju trčanja, koji će imati jedno stručno znanje i na taj način moći da pristupe ljudima koje treba da pripreme. Ti treneri jednostavno moraju da imaju komunikacione sposobnosti, moraju da imaju neku vrstu harizme, jer jednostavno ljudi kada dođu da koji su početnici, jednostavno oni moraju da u tom treneru vide podršku i da kroz njegov primer krenu to da slede i da jednostavno uđu u trčanje, jer su veliki otpori promenama. Ljudi kad samo krenu da trče, pa ako im se nešto ne svidi, oni jako brzo odustanu. Znači tu je ključna uloga trenera da zadrži što veći broj ljudi u trčanju. Druga stvar jeste samo organizacija klubova koja jednostavno mora da bude jako efikasna, jako moderna, da nekako ostavimo za nama taj 20. vek i 19. vek kako su se organizovali. Znači moramo jako, ajde sad da kažem, digitalno, efikasno, jako brzo, programski, projektno da se organizujemo. I treća stvar koja je najbitnija jeste marketing i stvaranje uopšte tržište. Mi nemamo, sad ja govorim tržišno, jer mi nemamo i dalje nemamo taj veliki broj trkača. Znači, to je ključna stvar. Znači, marketing koji klubovi treba da radi jeste globalno u smislu promocije samog trčanja, i sa druge strane promocije svojih proizvoda koje će ponuditi svojim budućim članovima. Pa sam ja sad tu nabrao neke proizvode koji
za koje smatram da su jako bitni za dostizanje ovog cilja. Prvi od tih proizvoda jeste škola trčanja, koji smo, samo malo ću iz iskustva da govorim, koji smo mi kroz Beogradski trkački klub jednostavno plasirali i pokazao nam se kao uspešan. A to je program škole trčanja koji traje 4 meseca, koji ima za cilj da potpune početnike, znači da li su to srednjoškolci, studenti, ljudi koji su zaposleni, koji se nikad nisu bavili trčanjem, a žele da krenu da se bave trčanjem, jednostavno da ih uvedemo taj svet trčanja. Taj program podrazumeva treninge i edukaciju. Znači, cilj je da svaki čovjek koji prođe kroz taj program, posle toga bude osposobljen da jednostavno sam može da nastavi da se bavi trčanjem, da ima znanja kako napraviti, izabrati plan za trening, koju opremu treba da koristi, kako se hraniti. Znači, sve one neke praktične stvari koje su zaista potrebne ljudima da bi mogli da se bave trčanjem. Pored toga, jako je bitno da postoje ti eventi, to jest događaj, to jest pre svega to su u našem svijetu, to su trke. Koje su inovativne, koje su zabavne, koje jednostavno dopiru do nekih drugih ljudi koji nisu samo trkači, koji nisu samo atletičari, već nekako da su zanimljivi da uđu u vidokrug svih ostalih ljudi. Posle toga, korak dalje, to su trkački kampovi. Znači, to je taj neki vrst rekreativni trkački kampovi, to je ta neka vrsta odmora, aktivnog odmora, gde ljudi ne idu više, da na more pa uveče ne spavaju, danju spavaju. Ovo je potpuno drugačije, gde imaju doživljaj celodnevnih aktivnosti, od trčanja, edukacija, predavanja. To je sad još jedna neka nova vrsta turizma koja može da se razvije kod nas. Ovdje smo govorili o putovanjima na trke. Sad postoji još jedna mogućnost, to su sam branding dresova. Da to jednostavno svaki grad može da napravi svoje trkačke majice, trkačke dresove i to nešto da postane kao simbol grada, da svi ljudi iz tog grada nose to ili da jednostavno služi im kao poklon kad idu kod nekog gosta. Znači ima toliko, to je samo jedan primjer, toliko mogućnosti koje jednostavno moramo da iskoristimo. To stvari sad sve zavisi od nas, jer to neće isto, kao što je Veki rekao, neće ništa samo od sebe da se desi. I od nas se u stvari očekuje mnogo. Mnogo moramo da učimo, mnogo moramo da radimo, da planiramo, da realizujemo projekte. Ja sam to shvatio kad sam ušao sve ovo, ja sam završio DIF i trener. Ali pored toga, ja sam vidio šta sve u stvari nedostaje i morao sam da naučim i financije, i marketing, i PR da radim, i sve neke stvari koje nisu moj deo posla. Jednostavno morao sam da izađem iz te svoje zone komfora, iz te svoje struke. Jednostavno mi nemamo, to niko drugi umjesto nas neće da uradi, znači jednostavno mi moramo da iskoračimo i da jednostavno napravimo taj pokret. Znači koliko budemo mi napredovali i sazrevali kao ljudi i naši klubovi, jednostavno taj pokret će sazrevati i rasti. Eto, toliko. Hvala puno, Ivane.